ovde kod voćnjak, nov, taze je sadeno. Prošle godine već su jedne voćke prorodile. Mm. I evo. Mm. I to je tako. Vinograd je moj isto. Od kukuruzna gore sve to moje. I to je tako. A to li, to li sam to održavaš? Sam. Sam? Jedini ti? To je jedini kako. Niko ti ne pomaže u familiju? Pa dobro. Niko. Ne spada niko. I to sam posadio. Prošle godine glede koliki mladari i serao. Voćnjak je za godinu dana i sve stalo. Tako da je to. A ovo je državno vamo s ove strane, ovo je moje. Ovo državno viješ to, šuma? To je napušteno sve državno. Okay. A ovo je moje. Det här är ex av staten, det här buskaget där borta, ingen som sköter det, var ett vingård här. Här ser vi lite vindruvor. Här är farbror Mikas fruktträdgård som planterades för något år sedan. Det har vuxit till så ordentligt. Och vad så sliva? Vad så sliva? Där må ima kruski. Päron. Evo paprik. Plomon, paprika. Evo cvjetje. Lite bomor. To je. To je moje, tako da ima. Evo kakva je paprika. Lepo je. Gleda u zemlju, evo ti se. Ovako. Så stor är paprikan som den har grävt ner sig i jorden. Mm. Mm. Så samma jag proizvodim sam. Neverovatno. Ja, dobro. Evo ga paradaj. Gled. Pa šta misliš ako bi još više ljudi bili kao tebe? Ne, ja to sam održavam, sam sadim, sam sve. Ne, mislim ako bi još ljudi radili kao tebe. Ako bi bili toliko vredni. Da. Evo vidiš, gledaj kako paradajs. To niko drugi. Ovdje sam imao... Primate motor. Ovdje sam imao kupus. To je tu. Pa sam i sekao, pošto je sazreo i sekao sam ga. E, sad ostala paprika, evo kalemi, kako sam kalemi, krušku. To sam ja, evo gdje je kalemi. Ovo je divlje, a ovo je pitomo gore. Här har han lagt till päronträd och satt ihop det, vad heter det på svenska, jag kommer inte ihåg ordet just nu. Men man, ja, de som håller på med det vet ju vad det handlar om. Sådär. Det var bostan på prick. Oj. Gledaj kakav paradas. Pa lepo rađa se. Ne može da se obere to koliko ima da rodi. A toga ne prskaš? Ne, ništa ne. Naturalno. Kako je posadeno tako? Nema prskanje, nema. De här tomaterna är inte besprutade, de är helt naturliga. Annars brukar man bespruta det ganska häftigt. Så är det. Jag som sam sadio och jag som sam održavar. Det är jabuka. Evo go jabuka, pa eno jabuka. Da ovo mesto ne sedi džabe, jag som posadio paradaj. A ovo lojze dole? To je naš, moje. Celo to je komplet vinograd, je to moje. Här har vi en vinodling, vindruvsodling, som är också Mikas. A kukuruz dole? Kukuruz är en abrat. Majsodling lite bit ner i hans bror. Evo maline. Prošle godine su sadene.
Hallon. Maline se zove. A ovo je jabuka? To su jabuke. A ovdje je boska. Evo bre, evo ga. Dinče. Da, evo. Vatemilon, honusmilon. Da. Da, nema niko da ti čuva po stan. Nema, tu mene ne smev da krde. Niko ništa ne pipa. Eto. Evo kako je, samo što je to kasno sadeno. Inači, evo. Oj, en vatemilon. Inte riktigt mogen ännu. A vad så vi är, så ser radili, vad se kaže, ne sjećam se, ove i... Lejke. Lejke ih zovem. To je puno, ne zna koliko rodi, dete moje, vemo duše. Gledaj, evo, gledaj šta je na, gledaj, jedno do drugo. Evo dole se spustaju. Pa, mnogo dobro zemlja ako rađamo veliko danas. Evo malina kako radja. To je prošle godine sadjena. Evo krastavica. Halon, gurka. Gledaj krastavica. Isus. Pa ta je lepa. A ove žute su prošlog vremena, je tako? To su zrele. Zrele, gledaj. Vikin gurka. I ta nije, to je naturalna. To je zelena sad za u kiselinu da se malo... to je to. Evo lubinit. Bostan mi nije dobro ovu godinu. Prošle godine nisam ga mogao oberem. 5-6 put sam dolazio, tako sam ga brao. Evo, Pa kaže, ako mi dolazimo neko leto ovdana, kaže, ako ne postigneš. Da. Ja i brat i deca sigurno volim da dođem da vidim kako i da ti pomognem. Da, bom. To je sve lani posadjeno. Evo ovdje kruh, gdje se robi. Evo do voda. S ove strane. Evo. Peron. Tu. Evo ovdje. Pa evo ovdje. Evo kako ovaj. To je druga sorta. Ovo sam kalemio. Eno gdje je sečeno. A ovo se evo uvatilo i osušilo se. Pa evo ovdje. Pa evo go ovdje. Evo ovdje kličke. I to već prva ili druga godina? To je prva, druga godina. Jedan andra uvijek se bar frukt. Za sljedeću godinu to ima da bude puno. A šta je bilo u njivu pre? Šta su stavili? To je bilo napušteno koji ovoj gori. Aha. Ovdje, ovaj polovin. Čudno što napušti toliko dobru zemlju. Pitovao sam čovjeka da mi go proda, ali ne može. Otac mu je umro, pa kaže, odmah će kažu, gledaj, a mu otac umre, a kaže, gotovo. Poče prodava, i zbog toga. A inače, to je tako. A šta je ova kuća tu gore? Da tu neki živi u tu kuću? To je od mojega starijega sina vikendica. Ako hoćeš, će prođemo tamo. Ajde, da prođemo. Ajde, po asfaltih kocimo ovdje. I da li on dolazi tu ili dolazi godišnji ili? Ne bre, tu je... Tu živi? Ma svaki dan je tu, a inači živi on deo u moj plac, ispod, ono. Ona druga kuća što je tu je. Ima dva sina tu. Neženjeni su još, jedan ima devojku, jedan još nema. I tako. A inači, tu živimo u isti plac. Sad ću da ti kažem to jezero gdje je bilo ranije, kažu da je to bilo preko 30 metra dubine. A tu je vidiš kako je oko brda. I onda se je svuklo i popunilo.
kukurus och sånt. Mm. Det är dobra zemlja. Ali treba se obrađuje. To. Ali nema kuj da radi. Gledaj koliko, od tri klasa tera, po dva, to je ipak zemlje odgovarajuće. I tije stari ljudi što živi u to novo selo, nema tu ni prodavnica. Nema ništa više. Mora dolazi. Ne, bilo je prodavnica, ali su imali prilično ljudi. A sad su ostali samo 15 čoveka. Jedno je pobeglo u Niš, jedno je ostarelo i mrelo i više ljudi se ukidaju i gotovo. Eto, to je tako. A ima struje kod njih? Ima. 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 I telefon? Telefoni ima samo ovije mobilni, nema ovije. I kada je napravio tvoj sin kuću tu, ovaj vikendicu? Tu je pred 7-8 godina. A ima vodu tu isto? Ili mora... Evo ga jezero, to pričam. Pa možda ta voda radi da toliko dobro rađa sve ovde? Taj voda, ona vađuje, sad ću da ti kažem koliko luk, koliko, tu sve živo navađuje, baš tu sad i sve. To je jedan iz Niš. Zidao. Pa go batali, pa go moj sin uzede i tu go malo renovira, pokri, sve sredi i to je. Tu su sad dolaze ovije mladići, kad terao 1. maj, ovo, no, novu godinu, to je tako. A izvor ima ovde na, gde je ovaj trnje. Ono trnje, tu izvor ima. I eto ga vode na put. To je jezero celo čak tamo do onog, eno tamo, taj krug. Kažu, to je bilo preko 30 metra dubine. Ja to ne znam, ali tako ga kažu. 30 metra, pa to, to je mnogo. Tu se izvodile o nekoliko generacije divlje šotke. Ja. Tu. Här säger farbror Mika att det var lite sjö, sägs det. Gamlingarna här i byn säger att för några hundratal år sedan så var det en sjö som var 30 meter djup här. Och vildankor frodades här. Och källan till vattnet finns här ovanför det buskaget, precis ovanför. Och det vi ser framför oss är det vass som återstår av den här lilla insjön. Som var 30 meter djup. Här har hans son en liten sommarstuga som man har för fira nyår. Andra högtider. To je na mojega sina. On tu pluva pčele. Inače, ovo sve navodnjava i zjeve. Taj deo, to mu je luk. To je sve stuševi i navodnjava. A da idemo gore, da vidimo. Izgledaj da onda. Här är biodling.
oni to kupio od jednoga Nike-noga rođaka i to je njegov. Tu ima svašta, sadi sve i luk, šta ti ne, ove vodke su mi vole. One trešnje andena, to je sve njegov. Ako bi selo Toponica bila ovdje na ovo mjesto, bilo bi... Ah. Evo ovdje put ovaj, pa se razdvaja. Jedan put ide za Novo selo, a jedan put ide za Smrdan. A evo... Novo selo je... Vidiš tamo gdje je sebe leo ono? Jeste, jeste. E, to je tamo Novo selo, ovdje je Smrdan u Jarunu. Znači, ako si ide peši, znači za sat vreme tamo? To. Za sat vreme. A šta je to belo, neke kuće ili... Ima kuće, kuće ima na, na dva sprata kuće tu ima, ali nema ljudi. Mm-hmm. Nema ljudi. Znači, tu ako će kupiš kuću, nije skupa. Baš tako. Ma nema kuj da živi, neće niko ni da kupi. Mm-hmm. A vodu imaju... To je čudo od voda, kao kisela voda, ali to je tako, ali nema kuda živi voda. A su ovo jabuke? Jabuke. Da vidimo, da probamo jednu. Ako su... Neće smoka pa je tepla. A, nike ih nije obraje, vidiš, pokvarile su se. Nike. Nisu oberene, treba... Ove je zelo bolje vamo. Tamo, tamo. Ne, vegi, vegi. Ep. Ovo crveno. Na, to. Hm? Ja ne verujem da su dobre vege. Lepe. Da, pa uzmi još. Vajmo dosta. A što neće? Neću ga pojedem. A? Neću ga pojedem. Eto, to je to. Vidjeli smo. Mm. A grdanica je ova. Ova strana. Mm. Grdanica, Smrdan, Novo selo. Ako bi ljudi znali, moglo bi se vrati izdaje niti da dolazi preko leto, da ne da malo uživa. Samo to ljudi ne zna, samo još. Ma nema niko, to je vrata, pazi, to je to. To je to njega. Aj, kaže mi, na koji broj, telefonski broj može se dođe do veza do tebe, ako će niki da rentuje ovo preko leto? 819-023. Aj, kažeš jedan put, ukrenu se na vama. Koji broj? 819-023. I ovaj broj pre? To je moj broj. A 016 ili 018 pre? A 018 je pozivni. E, taj broj da se javiš, da se ako, javi taj što će da... Ako neko zove. Evo u kućica. Vikendica. Vikendica. Lepo mesto. A mesto gledaš šta je. Ima voda. A voda se može pije odavde? Ne. A, ne. Treba se presjećava, ili? Treba da se... Odavde se uzima iz... Od mene. Mm. Jednostavno je gotovo. Eto, to je ta. Ja verujem da ne smo mnogo probavili vreme. A znači, eto tu su vinogradi, ima sve. I ladovina za odmaranje, sve. A i čist je vazduh. Mm. Visina, čist vazduh. I asfaltiran put.
asfalterano je. Mm. I da sam novo selo takavi. Mm. A inoči, ovaj, nema zašto da se produžava taj put zbog toga što se gubi selo. Mm. A u selo kuće koliko hoćeš. U novo selo. Mm. I u Toponicu, gdje je Toponica, ima kuće puno prazne, koje možda se zakupi da si dolazu ljudi, to nije prazno. Ja, mina damer och herrar, då har vi besökt, gjort ett litet besök här uppe på höjderna ovanför Zaplanjska Toponica i Serbien, forna Jugoslavien, mitten eller slutet av sommaren 2014. Jag, Gagarin och farbror Mika har varit och kikat här. Det vi såg sist var hans sons weekendstuga som är till uthyrning för den som reser här i trakterna. Kan kontakta honom på det telefonnummer han gav om man vill vara här ett tag. Väldigt vackert, frisk luft och så vidare. Och den här vägen här är ju asfalterad så det går att ta fram som en bil. Inte så många människor i omgivningen också. Och härifrån ser man ner på dalgången. Lite andra mindre städer och byar. Och så avslutar vi. Tack för titeln. Klart slut.